Knjiga o džungli. Te uobičajeno vrele letnje noći, dok se džungla budila iz svog kratkotrajnog, opreznog sna, na obali reke najpre se pojavila čudna korpa koju je nosila rečna struja, a potom se začu dečiji plač. To je privuklo pažnju panterice Bagire, koja je bila u svojoj uobičajenoj jutarnjoj šetnji, i ona oprezno pođe da vidi o čemu je reč. Požrtvovana panterica najpre je želela da locira odakle taj plač dolazi, pa kada je utvrdila da dolazi iz pravca reke, hitro se uputi u tom smeru. I kada je prišla reci, videla je korpu sa smotuljkom u sebi. Plivala je po sredini reke i Bagiri je trebalo izvesno vreme da spoji nekoliko štapova od bambusa kako bi sa prilično velike udaljenosti privukla korpu do obale. Posle nekog vremena to joj je pošlo za rukom i odmah je zgrabila korpu da vidi šta se to u njoj nalazi. Pa to je dečak! Poskoči Bagira kada odmota mali smotuljak koji se nalazi u korpi, a potom duboko uzdahnu. Zaboga, otkud ovo nemoćno dete na ovako opasnom mestu? Panterica nežno uze dečaka u svoje naručje i pomazi ga svojim velikim šapama. Ko ti je to uradio, maleni moj? Ko te je ostavio samog u ovom surovom svetu? Šaputala mu je nežno, sve dok dečakov plač potpuno nije prestao. U pokušaju da pronađe bilo šta u korpi što bi ukazivalo na to dakle dete dolazi i ko su mu roditelji, Bagira se osvrnu nekoliko puta kako bi proverila da iz korpe nije nešto slučajno ispalo, a onda začu strahovit urlik koji se prolomi džunglom. Ko mi je ukrao doručak? Grom ga spržio! U neopisivom besu divljao je opasni tigar Šir Kan, najveće zlo u džungli, opaka zver koje su se plašile ne samo sve životinje, nego čak i ljudi koji su živeli na samim obodima džungle. Potom se začu nezaustavljivo lomljenje grana i kršenje šiblja, a što se Šir Kan više približavao, to je zemlja sve više pucala i podrhtavala, kao da je u pitanju neki jači zemljotres. Sve životinje koje su mu se slučajno našle na putu, besomučno su bežale, skakale u reku ili u obližnje šipražje, samo da bi izbegle sigurnu smrt, koja je uvek izvesna u blizini tog čudovišta. Sve što je zemlja više podrhtavala, a krici životinja bili sve glasniji, to je samo značilo da je opaka životinja sve bliža mestu gde je Bagira pronašla to jadno i nemoćno dete. Panterica Bagira znala je šta joj je činiti. Munjevito je zgrabila korpu sa bebom i u nekoliko hitrih skokova nestala je duboko u prašumi, znajući da je upravo to nemoćno dete doručak tom opakom mrzitelju ljudi Šir Kanu, koji je raskomadao i pojeo toliko pripadnika ljudskog roda da im se ni broj ne zna. Nije imala drugog izbora nego da odnese dečaka tamo gde je najbezbednije, kod njenih najboljih prijatelja, vukova. Bila je to divna vučija porodica, neobično poštena, sastavljena od velikih i malih vukova koji su bili jako privrženi jedni drugima i odani svojoj porodici, prepunih emocija i sa takvim kodeksom časti na kojem bi im svi pozavideli. Pre svega mnogi ljudi. Zato Bagirin izbor nije bio ni malo slučajan. Čim je došla do vrata njihove pećine, Bagira je 3 puta kratko pokucala na njih, što je bio njihov uobičajeni znak raspoznavanja. Kada su se vrata otvorila, na njima je ugledala svoje drage prijatelje, mamu i tatu Vuka. Dragi moji prijatelji, molim vas, oprostite što vas uznemiravam ovako rano, ali neophodna mi je vaša pomoć. Tačnije, nije neophodna meni, nego ovom jadnom, nedužnom detetu, reče ona
i pokaza im glavom ka korpi. Majka Vučica i otac Vuk uskliknuli su od sreće kada je Bagira stavila korpu sa dečakom ispred njih. Au, kakva divna, dražesna beba, uskliknula je mama Vučica. Au, kako se to jadno dete našlo na ovom prokleto opasnom mestu, upita se otac Vuk. Upravo sam ga spasila da ne završi u čeljustima one bitange Šir Kana, obavesti ih Bagira, ispričavši kako se sve desilo, a potom zamoli svoje prijatelje da preuzmu brigu o detetu, što oni sa zadovoljstvom prihvatiše. Draga naša Bagira, mi imamo već 5 svojih Vučića, ali sigurno nećemo dopustiti da se ovom nemoćnom detetu bilo šta desi, reče majka Vučica, dok je otac Vuk potvrdno klimao glavom. O, kako ste samo divni, uzvrati im Bagira, pa se oprosti još jednom sa svojim prijateljima i krenu natrag u džunglu, šaljući poljupce malenoj bebi u korpi. Nešto kasnije toga dana, kako su pravila Vučijeg čopora to i nalagala, održan je zbor Vučijih starešina, koji je bio upoznat sa dolaskom dečaka u Vučiju porodicu. Vučije starešine su posle kraćeg razmatranja tog slučaja jednoglasno donele odluku da beba do daljnjeg može ostati u njihovom čoporu. Tako je majušni dečak započeo svoj život u džungli, u porodici čestitih Vukova. Dali su mu ime Mogli. Majka Vučica i otac Vuk bili su posebno brižni prema njemu, a podjednako brižno prema njemu ponašali su se i svi mali Vukovi iz njihove porodice, kao i ostareli baka Vučica i deka Vuk. Mogli je naučio jezik životinja i rastao je okružen ljubavlju i pažnjom majke Vučice i oca Vuka, kao njihovih Vučića koji su mu postali odana braća i sestre. Bio je nestašan i radoznao dečak, a roditelji su ga stalno upozoravali na opasnosti koje vrebaju u džungli, a posebno na opasnost koja vreba od tog zlikovca Šir Kana, koji nikada neće prestati da ga traži. Jer Šir Kan je bio poznat po tome da nikada ne zaboravlja bilo koju uvredu koja mu je naneta i da se kad tad osveti zbog toga. Dani su tako prolazili, a Mogli je sve više rastao, pa samim tim i bivao sve nestašniji. Ljubav koju mu je pružala njegova porodica bila je neizmerna i on je bio jako srećan zbog toga. Uporedo sa svim tim rasla i njegova radoznalost, pa su njegovi nestašluci svakoga dana bili ne samo sve brojniji, nego i sve krupniji, a ponekada i pored upozorenja svoje Vučije porodice i sve opasniji. Tako se desilo da se jednom prilikom, tragajući za nekim posebnim šarenim drvetom, koga je jednom video, Mogli izgubio u džungli. Skačući s jedne lijane na drugu, izgubio je orijentaciju i sve više se udaljavao od mesta gdje je bio njegov Vučiji roditeljski dom. Snaći ću se već nekako samo da pronađem to zanimljivo drvo, mislio je dečak, ne shvatajući u kakvoj opasnosti se nalazi. Kada su primetili da ga nema, majci Vučici je pozlilo, a otac je alarmirao svoje susede Vukove iz čopora, koji su odmah krenuli da ga traže, ali oprezno i u najvećoj tišini, kako ne bi privukli pažnju zlog tigra Šir Kana. Rasporedit ćemo se da pokrijemo sve 4 strane sveta, objasni odraslim Vukovima vođa čopora. Jako je važno da se ne čuje ni jedan jedini šum, jer ste svesni kako će to delovati na tu kabadahiju Šir Kana. Svi prisutni Vukovi nemo klimnuše glavom, u znak saglasnosti. Očima se sporazumeše ko ide na koju stranu i potraga poče. Trajala je celu tu noć i naredni dan
i kada su već izgubili svu nadu da će ga pronaći, primetili su ga na obali reke. Gledao je u svoj odraz u vodi. Mogliju je to bilo jako interesantno, jer nikada pre nije video ljudsko biće, te stoga nije mogao da odvoji svoj pogled od svog odraza koji se video u vodi. Tačnije, video je lica drugih životinja, pre svega vukova s kojima je odrastao, a sada je u odrazu svog lika u vodi saznao da je potpuno drugačiji od njih. I to ga je rastužilo. Skoro da mu je i neka suza potekla iz oka. Kako je moguće? Kako je moguće? Pitao se bezbroj puta u sebi taj tužni dečak. Vukovi su mu oprezno prišli i posebnim znakovima bez jedne progovorene reči dali mu do znanja da pođe za njima. Mogli se iznenadio tolikom broju vukova koji su ga odjednom okružili, ali bez jedne jedine reči posluša njihovo uputstvo i zajedno krenuše u gomili ka pećini njegovih vučijih roditelja. Sine moj, konačno si došao, uzviknu majka Vučica, koja se jedva zadrža na nogama da se ne onesvesti od silnog uzbuđenja. Majka Vučica ga je dugo grlila i nije mogla da ga pusti iz svog naručja, još uvek prestravljena da je njenom mezimcu moglo nešto da se desi. A zašto si tužan, sine? Nemoj da se brineš da će te tata grditi. Neće, veruj mi, ali razumi i ti njega. Jako je bio zabrinut da ti se nešto ne desi. Ali ja se sada brinem zašto je moje veselo čedo tako tužno. Glasom punim ljubavi govorila mu je mama Vučica. A sada mi otvoreno reci, šta te je to rastužilo? I mogli joj reče sve onako kako se zaista i desilo. I da ga je rastužilo to što je u vodi video da je toliko drugačiji od svojih vučijih roditelja, braća i sestara, od cele svoje vučije porodice. Nemoj da si tužan, Mogli, reče mu brat Vuk. Nema veze što nismo isti, što si ti dečaka mi Vukovi. Ti si naš brat i mi te volimo na isti način kako volimo i jedni druge. Sa nama si odrastao i mi te ne razlikujemo od sebe. Uvek to imaj na umu, brate moj. To je malo raspoložilo Moglija, pa prilično spokojan odmah posle toga ode sa braćom i sestrama na spavanje, jer je već bila duboka noć. Jako me brine ovo dete, uzdahnu majka Vučica, gledajući ga dok je odlazio u dečiju sobu. Ne bih mogla da podnesem da mu se nešto desilo. Srećom, sve je prošlo kako treba, ali moramo biti oprezni, zaključi otac Vuk, pa nakon kraćeg razmišljanja dodade. Mislim da imam jedno rešenje, ali nećemo o tome sada. Ujutro ćemo pričati o tome, reče umorno, pa se potom prepusti zavijanju na pun mesec, što je inače bila njegova uobičajena praksa pre svakog odlaska na spavanje. Ujutru, odmah nakon jutarnjeg rastrčavanja, otac Vuk je pričao sa svojim jako dobrim prijateljem, medvedom Baluom, najdobroćudnijom životinjom cele džungle. Zamolio ga je da bude Moglijev učitelj i pratilac, a za uzvrat otac Vuk će mu to platiti ćupovima meda koji će u njegovu jazbinu donositi svake nedelje. I bez meda brinuću se o tom detetu. Odavno mi je taj mali nestaško prirastao za srce, reče Balu, pa nakon kraće pauze sa osmehom koji se promaljao na njegovoj medveđoj njušci dodade. Ali ako već insistirate, možete mi dati jedan ćup meda i unapred. Neću se buniti. Šta više, bit ću vam jako zahvalan. Tako je započelo veliko i iskreno prijateljstvo
i nezaboravno druženje dečaka Moglija i medveda Balua. Balu je bio njegov učitelj i zaštitnik. Vodio ga je kroz džunglu, učio ga o njenim lepotama, ali i opasnostima, o dobrim i lošim stranama. Ubrzo je dečak naučio ime svake biljke, upoznao sve životinje, naučio je kako da izbegne opasnost, da nabavi hranu, da se odbrani, da posmatra, da potrči kad zatreba, da se maskira i sakrije kad je to neophodno. Stekao je nove prijatelje i nova znanja i svakim danom je značajno napredovao. Postao je pravi dobri poznavalac prilika u džungli. Postao si pravi mali džunglaš. Odade mu svoje vrsno priznanje njegov učitelj Balu. Ali najlepše od svega bila je Moglijeva igra sa Baluom. Iako je bio dobar i požrtvovan učitelj, katkad i pomalo strog, Balu je bio sklon svakojakim šalama i marifetlucima i često je zabavljao Moglija, koji mu se do suza smejao. Jer Balu je bio jako trapav i smotan, pa su neki njegovi pokušaj da uradi neke stvari bili toliko smešni da Mogli nije mogao da zaustavi svoj dugotrajni i bučni smeh. Bili su to najlepši trenuci Moglijevog odrastanja, kada je bio okružen ljubavlju majke Vučice i oca Vuka, svoje braće i sestara Vučića, bake i dede Vuka, ali i svog učitelja i zaštitnika Balua. Jer Balu je bio zaista poseban. Nesebično je dečaku prenosio znanja i veštine neophodne za život i samoopstanak u džungli. Ali ga je učio i mnogim drugim stvarima, a pre svega kako da uvek bude dobar i čestit čovek. I šta sve nije radio Balu da raspoloži Moglija nakon njegovog saznanja da je čovek, a ne vuk. Jednom ga je Mogli zatekao sa glavom zaglavljenom u ćupu meda, drugi put bi gledao kako pada sa stolice od pruća, treći put bi mu na glavu pala kućica od sove. Sve te dogodovštine prepričavali su nebrojeno puta, ali najviše od svega voleo je da sa Baluom pliva u reci. Balu bi se izvalio na leđa i jedino što se vidjelo bio je njegov ogromni debeli stomak koji pluta vodom. To je jako zasmejavalo Moglija, ali jednoga dana i pored svih preduzetih mera opreza, zahvaljujući nekim naročito brbljivim životinjama, glas o Mogliju i njegovom prijatelju Baluu proneo se džunglom i stigao do strašnog Šir Kana. Znači tu je! Zagrame Šir Kan udarajući i razbijajući sve pred sobom u nekontrolisanom izlivu besa koji ga je zadesio. Moj doručak je dakle narastao, pa će mi radost jedenja biti još veća, reče zlobno nakon što ga prođe prvobitna srdžba. Izliv tigar odluči da postavi zamku. Kada su se sutradan u sklopu svojih svakodnevnih aktivnosti, a ništa ne sluteći, Balu i Mogli pojavili na svom uobičajenom mestu gde su se susretali, pred njih nijotkuda iskoči Šir Kan. Moj si! Monstruozno zarežana Moglija. Raskomodat ću te i pojesti u slast, mali odvratni nitkove! Samo preko mene mrtvog! Skoči Balu ispred monstruma, celim svojim telom zaklanjajući Moglija. Nikada pre toga Mogli nije video Balua kako se bori. Balu, koji je delovao kao velika šeprtlja, sada je u nekoliko sekundi s nekoliko jako veštih i proračunatih udaraca savladao opakog Šir Kana i oborio ga na zemlju. Stojeći iznad njega sa svojom nogom na njegovom vratu, Balu mu očita lekciju. Budalo, uobražena, šta bre ti umišljaš, ko si? Ako si ti tigar, ja sam medved, majmunčino jedna neotesana. Balu nije krio koliko je iznerviran bahatošću i bezobrazlukom Šir Kana.
Za to vreme Mogli munjevitom brzinom zgrabi motku i sve snage raspali Šir Kana po glavi, da se ovaj samo zateturao i na trenutak izgubio svest. Bilo je to dovoljno da Baloo i Mogli nestanu, ali su nekoliko trenutaka kasnije, kada je Šir Kan došao svesti, začuli neopisivu riku. Tu zlokobnu riku Šir Kana čuli su i vukovi iz čopora. Krv im se sledila u žilama. Ovo neće izaći na dobro, iskusno zaključi tata Vuk. Samo da se moje čedo vrati, kroz suze prošeputa mama Vučica. Poslednji put kada je ovako urlao taj zlikovac, bio je toliko besan da je pojeo nekoliko ljudi odjednom. Seti se deda Vuk. Proklet da je prokletnik jedan, uzdisala je baka Vučica. Te večeri vukovi iz čopora saznali su da je Šir Kan video dečaka i jako su se zabrinuli. Znali su da on neće odustati od namere da ga pojede i da moraju naći neko rešenje. Zato je hitno sazvan sastanak saveta, koji je okupio najstarije vukove u njihovom čoporu. Svima je jasno da se nakon svega ne možemo praviti kao da se ništa nije desilo i da moramo preduzeti određene korake u tom pravcu, da rešimo ovaj problem dok ne postane mnogo krupniji za sve nas, reče vođa čopora otvarajući sastanak. Šta je najpametnije uraditi? Upita se naglas njegov zamenik. Mogli mora napustiti naš čopor i otići iz džungle, predloži jedan vuk. Vreme je da ode među ljude, zaključi drugi. Sram vas bilo, pa jesmo li mi vukovi ili zečevi, zagrme otac Vuk. Kako se usuđujete i da uopšte pomislite da mi tako uzmete dete koje sam odgajao i koje volim kao svog rođenog sina? Zar vi mislite da je to lako i da ću to tek tako prihvatiti? Ne samo ja, nego i cela moja porodica. U šta ste se vi to pretvorili? Nimalo dostojanstva i ljubavi u vama nema. Pusti sad emocije, prekinu ga grubo starešina čopora. Mi smo vukovi i hladne glave moramo uraditi ono što je najbolje za nas. Moramo otkloniti opasnost koja nam preti od Šir Kana. Setite se šta se desilo poslednji put kada smo se sukobili sa njim. Svi se setiše toga i sve ih prođe ledena jeza. O tome šta je tada uradio zli Šir Kan i kako se osvetio čoporu vukova i njihovim mladuncima, niko nije naglas želeo da izusti ni jednu jedinu reč. Uplašen da bi i sama priča o tome mogla prizvati novo, slično zlo. Tako je savet čopora odlučio da Mogliju više nije mesto među vukovima. Napolje sa njim! Složile su se vučije starešine, umorno dižući glavu ka mesecu. Kada je čula za tu odluku, majka Vučica je od neizmernog bola koji je osjetila zavijala celu noć. Od tuge se razbolela i pala je u postelju. Oduzele su joj se sve 4 noge. Moglija je volela baš kao da ga je ona rodila. Nije ga razlikovalo od svoje dece i taj rastanak je za nju bio užasan. Čak i sama pomisao da bi se to moglo desiti, delovala je užasno. Zar da te nikad više ne vidim, sine moj mili? Plakala je Vučica, čvrsto ga grleći. Zar da majka ne vidi svoje dete koje je dojila, odgajala, hranila, prisvlačila, sa kojim sam se igrala i radovala, za koga sam živela? Ne brini, majko, vratit ću se ja. Ovo je moj dom, skrivajući suze odgovori Mogli. A ti si moja majka, najbolja majka na svetu.
najbolja od svih ljudi i svih vukova zajedno na celom svetu. Vratit ću se, mila moja majčice, jer vi ste moja jedina porodica. Ovdje je moj jedini dom. Ovo je jedino mesto gdje sam srećan i bezbrižan. Ovdje ste mi podarili svu ljubav ovoga sveta. Zato ne brini, majko. Vratit ću se ja. Obećavam da ću se vratiti. Na te reči i otac Vuk i medved Balu, baš kao i baka i deka Vukovi i Moglijeva braća i sestre Vukovi, krišom obrisaše suze koje im potekoše iz očiju. Posle nežnih zagrljaja i zakletve da će se ponovo sresti, panterica Bagira, koja ga je i pronašla na obali reke, sva uplakana tiho i nežno reče: Vrijeme je, idemo Mogli, hajde dečače, i ne osvrći se, tako će ti biti lakše. Bila je noć kada su Balu i Bagira izveli Moglija iz prašume, pre toga savladavši kao posljednju prepreku otrovnu zmiju Ka, koja je hitro iz zasede skočila na Moglija s namjerom da ga celog proguta. O, kakva poslastica, pravo ljudsko meso, otkad tako nešto nisam progutala? Raspoma mi se odvratna zmijurina pre nego što skoči u pravcu Moglija. Balu i Bagira hitro poskočiše i u 2 pokreta probodoše je kopljem, ostavivši je da se batrga tako pribodena za zemlju. Evo, i ovu prepreku smo savladali. Pokuša Balu da bude veseo, ali mu je glas podrhtavao od tuge zbog rastanka, od koje su ih delili samo minuti. Još nekoliko koraka dalje i došao je i taj trenutak. Ne, neću da plačem, prijatelju moj, reče Balu ridajući. Dragi moj, dečače, zagrli ga Bagira jecajući. Balu, prijatelju moj, uzdahnu Mogli sa suzama u očima. Draga moja Bagira, ja sada idem, ali ću se vratiti da pobedim Šir Kana i oslobodim džunglu od straha. Zato vas molim, nemojte tugovati. Ja ću se sigurno vratiti. Vi ste me naučili da se borim i da se ne predajem. Sem toga, u džungli je moj dom. Moja majka i otac, moja braća i sestre, baka i deda, vas dvoje, moji najbolji prijatelji. Zato nemojte tugovati zbog rastanka. Već se radujem danu kada ćemo se ponovo sresti. Još jednom se zagrliše i dečak se uspravi na 2 noge, pa nastavi dalje. Ne okrećući se ni jednog trenutka, znajući da ne bi podneo taj bol da vidi kako se udaljava od svojih najdražih prijatelja. Zato se skoncentrisao na put pred sobom. Oprezno, kako su ga učile životinje u njegovoj porodici i učitelj Balu, Mogli se primicao selu. Jutro je već svanulo i sunce je obećavalo divan topli dan. I tada se desilo to svojevrsno čudo koje će zauvek pamtiti Moglijev život. Na samom izvoru reke ugledao je nju, prelepu devojčicu, koja mu uputi stidljiv osmeh. On joj uzvrati osmeh, potpuno nesvestan šta se zapravo dešava. Tako se rodila ljubav. Iznenada na izvoru reke koja je godinama ranije jednu bebu odnela u srce džungle. Vreme je polako prolazilo, a Mogli i prelepa devojčica sa izvora reke su rasli sve dok jednog dana nisu postali momak i devojka. Posle nežnih pogleda, dugih šetnji pored reke, posle mnogo lepih priča, kad su najglasnije čuli otkucaje svojih srca, postali su muž i žena. I kasnije,
kada je postao otac nekoliko ćerki i sinova, Mogli nikada nije zaboravio svoju džunglu, svoje roditelje, braću i sestre, baku i deku, svog prijatelja Balua i prijateljicu Bagiru. Mogli je znao da će doći dan kada će ih opet sve skupa videti. I kada je bio siguran da je to vreme došlo, Mogli se uputio put džungle, pravo u njeno središte, u svoj vučiji dom. Mogli je stigao! Mogli je stigao! Mogli je stigao! Još od trenutka kada je stupio na tlo džungle, životinje koje su ga prepoznale od usta do usta prenosile su vest o njegovom ponovnom dolasku. A onda se Mogli pojavio pred svojim vučijim domom, videvši svoje roditelje kako odmaraju na popodnevnom suncu. Majko, oče! Povika Mogli, ne mogavši da obuzda neizmernu sreću i suze radosnice koje orosiše njegovo lice. Sine! Sine naš lepi! Uskliknuli su mama Vučica i otac Vuk, izbezumljeni od te nenadane sreće. Došao si, mili moj sine! Grlila ga je ljubila majka Vučica, dok su joj suze kvasile lice. Održao si svoje obećanje, vratio si se u svoj dom. Zagrli ga otac snažno, drhteći od uzbuđenja što posle toliko vremena opet vidi svog sina. U tom dojuriše i ostala braća i sestre Vukovi, a lagano se dogegaše i baka i deka Vuk. Okupiše se i njihove komšije iz vučijeg čopora, svojim tromim hodom dogega se i medved Balu i ponosna panterica Bagira. Sva njegova rodbina i svi prijatelji iz životinskog sveta skupili su se da proslave dolazak svog dragog Moglija, sada već odraslog, ozbiljnog čoveka. O, kakav je samo to susret bio, s koliko suza, koliko ljubavi koja se osjećala na sve strane, s koliko uzbuđenja. Pričali su jedni drugima o godinama koje su prošle, o svemu što im se desilo, sve dok se džunglom nije prolomio radostan uzvik mame Vučice. O, zaboga, pa ja sam postala baka! Šta kažeš, sine? 7 unučića! Jeste li čuli, Vukovi, 7 unučića? Vikala je, sva izbezumljena od sreće majka Vučica, ne ispuštajući iz svojih šapa ruku svog voljenog sina. Bio je to dirljiv susret Moglija sa svojom vučijom porodicom posle mnogo godina. Majka i otac, baka i deka, braća i sestre, Bagira i Balu, prosto su se utrkivali da što više vremena provedu sa Moglijem, da ispričaju i čuju novosti, da mu ugode, da ga nahrane najboljim jelima iz džungle, da ga izgrle i izljube. Porodična idila bila je kompletna. I kada je Mogli morao da se vrati u svoje selo, nisu više plakali. Znali su da će se ponovo videti i da će sledeći put upoznati i svoju snahu i unučiće. I živeli su za taj dan. I dan danas Mogli redovno obilazi svoju vučiju porodicu u džungli. Čak i svoju ženu i decu vodi da ih posete. Baš kao što i njegova vučija porodica sa sve Baluom i Bagirom dolazi da posjeti njega i njegovu porodicu u selu. Samo o tome niko ne sme ništa da zna. Tu njihovu tajnu ne smeju da znaju ostali ljudi, baš kao ni ostale životinje. Jer, nažalost, ne razume svako takvu ljubav, odanost i prijateljstvo. To razumeju samo posebni ljudi i posebne životinje.